Učenici iz vojnog odjeljenja u Žunjeviću, škole koje inače u istoj smjeni pohađaju učenici prvog i četvrtog razreda, nedavno su dobili učionicu kakvu zaslužuju. Prozori više ne propuštaju vodu, urađena je sanacija zidova i plafona, a dobili su i novu tablu. Sredstva je obezbijedila Srpska napredna stranka, dok su radovi završeni u veoma kratkom roku. U selu Žunjević i podno Rogozne, pre nešto više od mesec dana iz gradskog odbora Srpske napredne stranke obećali su, a potom sproveli u delo, rekonstrukciju enterijera učionice u kojoj nastavu pohađaju učenici svih nižih razreda. Učenica je zaista bila, ako tako smijem da kažem, jedno ruglo, gdje zaista nije bilo elementarnih uslova za rad i za pohađanje nastave, a kao što vidite danas, ovo je jedna moderna učionica, jedna učionica koja se ne bi postidao niko mogao slobodno da kažem u Evropi. Meštani ovog kraja su prepoznali naš trud i naše zalaganje kao stranke. Ono što smo danas dogovorili biće ispunjeno u narednom periodu. Putna infrastruktura je sad u ovom trenutku prioritet i ona će biti završena u narednih 7 do 10 dana. Koje kilometar i 200 je već urađeno, nasuto i ovaj putni pravac je dobar i prohodan. Vrednost radova za učionicu je bila blizu 400.000 dinara, a otprilike oko 200-250.000 bit će vrednost radova koje radimo na putnoj infrastrukturi. Uz ovo izvršena je i izrada 1,2 km lokalnog puta, a meštani su zadovoljni urađenim. Mogu samo da se zahvalim što kažu ovo dosadno što su nam učinili, uradili i oko škole i oko puta. Sve je dobro. Veoma je dosta urađeno jer deca su bila u veoma lošim uslovima ovde u školu. Urađena je škola, urađena je terasa ovde, dosta im je urađeno, dosta i puteva urađeno ovde u ovome periodu. Učitelj kaže da su sada uslovi mnogo humaniji za rad i boravak. Naročito sad, pošto smo dobili novu učionicu, to ste snimili, videli ste, učionice urađena je kompletna izolacija i na plafonu gde su bile bukvalno lamperija. I učenici škole ne kriju zadovoljstvo. Bolje izuvamo se, mnogo je lepša i mnogo je toplije. Dobili smo novu tablu, peć. Plafon. Što pozori ne pokišnjavaju i što je tabla nova i... U narednih desetak dana biće izvršeni dalji radovi na lokalnom putu, koji će mnogo pomoći meštanima ovog sela, odnosno Žunjevića, da se povežu, odnosno da ostanu u kontaktu sa ostatkom sveta.